Možda imamo 2 pilota preko 100 km na dane koliko. Hvala lepa. Da li ima neko nešto za pitanje? Ja kažem, ne znamo koliko će da idemo. 16. Ako im bude, bit će. Izgledajte, zato ti kao si dobro. To tu nije. Zato za vrlo 50 km nisi dobio 300. Gotovo. Jer ima pitanja? Ako nema pitanja, da samo jedno malo obrazloženje. Za juče sam žestoko branio prethodni pravilnik, ne najnoviji, po pitanju dolaska na cilj na visini manje od 200 metara. Nisam bio dovoljno dobro pogledao. Korektno je to. Prvi put, ako ti se desi da dođeš na liniju cilja ispod 200 metara, opomena. Ako drugi put dođeš i sledeći put, N-1 puta 25 negativno. Dok se ne popneš direktor na onu stvar, on ako shvati da to radiš vrlo namerno, može da te diskvalifikuje sa takmičenjem. To je objašnjenja ovog problema. Ne, direktor je Bela. Ne, nisam direktor Bela, oberi se odavde, ne, to je... Bela ne gleda s fokus. Ne treba. Ne, samo moje.